Da, slažem se i trebamo to predstaviti javnosti kao što predstavljamo i naš rad i na osnovu tog našeg rada smo mi i dobili ova priznanja. Radi se o priznanjima koja dolazi iz Beograda, koja dolaze od Centra za ekonomske analize, od Privredne komore, dakle nekoga ko se bavi isključivo privredom i ljudima koji rade u privredi, dakle nema veze s nikakvim politikama, sa nekim urgencijama, dobrom ili lošom voljom s nečije strane. I na kraju je došlo i ovo priznanje firme od poverenja. Ja sam htio da ih pomenem... Evo ja ću vas zamoliti da kažete detalj neki o svakom. Kaže, htio sam da pomenem i ova priznanja jer nešto im nismo pridavali neku važnost. Dakle, radi se o Centru za ekonomske analize koji je pod pokroviteljstvom vlade radio jedno istraživanje da bi napravili pregled i neku analizu rada privrednika i firmi u Srbiji i one najuspešnije su uvrstili u grupu koju su nazvali najuspešnije, kao što i kaže istraživanje najuspešnijim firmama, dakle uvrstili u najuspešniju firmu u Srbiji i mi smo prema tom istraživanju, kako kaže, prema istraživanju uvrstili u najuspešniju firmu u Srbiji, što je ne znam, u rangu možda neke olimpijske medalje, dakle, stvarno biti u grupi najuspešnijih. Dakle, radi se o svim privrednim društvama, o svim firmama u Srbiji, ne samo o našoj branši, u našoj branši smo mi već davno među prvima, možda i prvi, ali ovo je sada, kažem, radi se o svim firmama u Srbiji. Jedno... Ovo je Privredna komora dala što ima da, također težo. Da, jedno priznanje od Privredne komore koja... Rekli smo, eto, normalno, bavi se privredom i najbolje zna ko šta tamo radi. Dobili smo excellent sertifikat koji u samom nazivu sve govori, dobiveno od Privredne komore, dakle, nešto što jeste vrlo vredno za svaku firmu koja to ima i mi se, eto, time ponosimo. Dobili smo, kažemo, od Privredne komore, nismo ni znali da smo ušli u to istraživanje. I ovo posljednje priznanje ovo koje je nedavno stiglo. Koje je iniciralo, evo da pomenemo i ova prethodna je firma od poverenja, sertifikat, radi se o jednom također lepom priznanju, dakle firma od poverenja, evo na kraju kaže za odličnu reputaciju, doslednost u radu, kao i za korektnu saradnju sa klijentima i poslovnim saradnicima, a na osnovu ispitivanja koja su vršena i ovde stoji u tekstu činjenica da u datoj kompaniji nismo pronašli negativne komentare, isto je omogućava učešće u projektu firma od poverenja. Dakle, na osnovu analiza nismo imali negativnih poena i još jedno priznanje koje je stiglo nama, stiglo u naš grad. Koliko znam, odnosno isto priznanje dobili ste i vi kao firmi, čini mi se i Vodovod, što je eto lepo da u Pirotu postoje tri firme koje su od poverenja, koje nemaju negativne poene. To je valjda samo za ponos našem gradu i dobro je da... I za vas je dosta sertifikata koje dobijete, o čemu se radi? Da, to je također iz nekog prošlog perioda. Ono što je nama važno, također dobiveno od privrede i od privrednika, je ovo naše pirotsko priznanje privrednih godine uručeno meni. Imamo onda onaj također od naših lokalnih privrednika, od njihovog udruženja, najpotez godine, kada su oni prepoznali one radove na parku Kale, a ovo su gore također sertifikati koji govore o našem uspešnom radu i o našem rejtingu. Eto, ljudi iz Beograda i Srbije izgleda bolje, vrednuju naš rad i bolje znaju naš rad nego li mi ovde. To su sertifikati, papiri uravnjeni, nema tu para, nema tu ničega, samo onako jedno fino priznanje što... Niste me čuli, zaboravili ste i naša priznanja za ličnost godine, da, koje ste dobijali i vi lično, da, i vaša firma. U trenutku kad je trebalo da bude ono najveće priznanje, to se prekinulo, da, ali će se valjda nastaviti. Pa zbog izbora prošle godine nismo radili. Da. E sad, sve ovo je ono što gledaju drugi. Na drugoj strani, tokom jedne godine, komunalac, konkretno govorimo o komunalcu, uradi mnogo toga i ta društvena verifikacija
je i neko hvala svim tim radnicima u žutom, kako ih ja zovem, i vama i vašim saradnicima, s obzirom da, u to sam se uverio, da tako kažem, svo radno vreme se tamo gde se radi. To je na neki način kruna svega i neko zadovoljstvo da ipak ovo neko tamo vidi. Tako je, tako je. Ja sam, kažem, zbog toga stvarno prezadovoljan ako se malo vratim unazad, da 15 godina nije neki dug period, jer tako čak se i ne obeli za 15 godina, obeli se vrlo brzo. Ako uzmemo to u obzir da smo onda krenuli iz prinudne uprave, iz potpunog rasula, iz stanja potpune katastrofe, gubitaka, loše organizacije, bez mehanizacije, bez igdičega, na kraju imati ovakve rezultate, dobijati ovakva priznanja, stvarno je lepo, mislim, nema tu ni lažne skromnosti, stvarno je lepo dobiti ta priznanja. Ja sam zahvalan našim ljudima i u zelenom i u narandžastom, nemamo mi ove žute, imamo narandžaste, i svim mojim radnicima, našim radnicima koji su svojim radom doprineli da mi dobijemo ova priznanja i da se time eto diči.